Vidimo šta kažu stanovnici Leskovca, čime se oni greju. Da li vas ljubav greje zimi? Odlično. Pa zavisi koje godine. Koje godine izvedi? Da, svaki godine različito. Ako godine godina trebala da bude da bi se vi grejale mene? Pa kad bi se ponovila 2004. Da. Da. Kad bi se ponovila 2004. onda bi se grejali super. Aha, recite mi, što se to dešavalo 2004. kad biste se grejali na ljubav? Pa onda kad bi se isključile kamere i ispričale bi ti. Pitanje. Kaj mi reci, da li se greješ na ljubav? Na ljubav? Ne postoji ljubav ovde više, nestalo je. Objavim. Grejem se na pare, jer se i žene greju na pare. I sad ako imaš pare, imaš i ljubav. Prema tome, možda se greješ ako imaš ljubav. Pare, mislim. Da li? Se greješ na ljubav. Naravno. Objasni. To je drva. Ne, grejem se na ljubav, da. Bez ljubavi je hladno, tužno i ružno. Da. Hvala. Da. Objasni to. Pa, normalno se grejemo. Kad volimo nekog, normalno. Okej. Okay. Ne. Ajde. Pa to što je rekla isto šta da kažem. Pa kako se to greš na ljubav? Pa znate vam. Je li to jeftino? Jeftino. Ajde, objasni kako je jeftino. Jeftino i skupo. Skupi poklon izlazi. Pa dobro. Ne izlazi. Nisu, ima sinus. Ma ljubav nema cenu, to možeš da kažeš. Da, ljubav nema cenu. Kažeš. Kamera, ljubav nema cenu. Da. Objasni to. I recite mi da li je to jeftino. Pa i nije. Objasni, zašto nije? Finansijski nije. Da, o tome pričamo. Pa šta ja znam? Svi ti izlazci, poklon, tako. To je pitanje. Pa to se sve plaća. Da, zato je skupo. Mislite da je jeftinije grijati se na ljubav ili na drva? Pa šta ja znam, na ljubav. Evo nas u Vlasotincu sa pitanjem da li mogu da se greju zimi na ljubav? Naravno. Kako se to greješ na ljubav? Pa lepo, poneseš ćebe sa sobom, sa devojkom i greješ se. Jel to skupo? Skupo? Nije. Zašto nije skupo? A sve ti izlasti i poklon i tako to? Pa dobro, ako nekoga voliš, onda činiš sve za njega. Tako da, to nema cena, tako? Da. Pa, teško. A na šta se greješ? Pa, na drva, na struju. A to je skupo? Pa, manje više. Zar ne misliš da bi bilo jeftinije da se greješ na ljubav? Pa možda bi, ali ne može. Ćao, stani! Ćao! I da li zimi možeš da se greješ na ljubav? Pa može. Kako to? Pa lepo. Na koji način? Objasni nam to malo. Pa moram li? Da. Pa ne znam kako da kažem, ne znam, kad ti neko nedostaje, kad si s njim, kad ti je lepo, kad misliš o njemu, onda je toplo sasvim. A reci mi, je li to skupo? Pa nije. A reci mi, da li možeš zimi da se greješ na ljubav? Da li zimi možeš da se greješ na ljubav? Reci mi, da li zimi možeš da se greješ na ljubav? Da li zimi možeš da se greješ na ljubav? Kako što? Da li zimi možeš da se greješ na ljubav? Može. Pa ne. Kako, zašto? Pa, zato. A na šta se greješ? Seri nekako ne. Da li zimi možeš da se greješ na ljubav? Kako da ne, evo, ovo je moja devojka ovde, ona sa mnom. Ona
ona je pobegla. Pobegle, sramote, nema veze. Reci mi, kako si to grešno ljubav zimi? Pa ne znam, stvarno, to je nešto neobjašnjivo, to mora da se doživi da bi se to... A, skupo to? Nije, nije, to je sve više jeftino. Kako ti to izvodiš, kaži mi, pa nije skupo. Pa lepo, ne znam, jednostavno desi se. Slavom. Zašto slavom? A na šta se ti greš? Pa otkuzamo, budem se toplo i onda mi toplo i grem se. A zar ne misliš da bi bilo jeftinije možda da se greš na ljubav? Pa možda, ne znam, pokušat ću. Pokušat ću. Teško. Zašto misliš da je teško? A na šta se ti greš? Je vrlo osjetljiva tema za subotu uveče. Da li možete zimi da se grejete na ljubav? Ne. Zašto ne? Zato što ne verujem. Nije moguće. A na šta se vi grejete zimi? Imam centralnu. Pokušajte da se grejete na ljubav, ja mislim da je jeftinije. Mogu. Kako to izvodiš? Kako izvodim? Aha. Pa lepo razmišljam. Razmišljaš o tome i tako se greješ? Pa da. Možeš to. Reci mi, da li zimi možeš da se greješ na ljubav? Apsolutno ne. Zašto? Nemam pojma, nije dovoljno top. Aha, reci mi, na što se ti greješ? Kvars na peć je veoma dobra stvar. Ili sporetno drvo. U principu da. Zašto ne pokušaš sa ljubavom, možda je jeftinije? Ljubav prema nekoj devojci ili otužbi? Upravo da. Upravo da. Upravo da. Pa probat ću, ne znam šta drugo ti kažem. Pa, može zimi. Vrlo, vrlo efikasno. Vrlo efikasno, zimi vrlo efikasno. Efikasno i let. Svako doba. Dobro, a reci mi, je li to skupo? Pa, ne. Pa, možda. Kako to? Pa valjda kažu da ljubav greje, možda mogu. A na šta se ti greješ? Ja? Nisi sigurno. Na drva. Je li to skupo? Nije. A zašto ne pokušaš sa ljubavlju možda jeftinije? Pa možda, ne znam. Reci mi, da li zimi možete da se grejete na ljubav? Pa možemo. Kako to? Pomalo, pomalo. Evo nas u Vlasotincu, pored nove diskoteke Babilon. Pa pošto nas ljubav ne greje, mi smo rešili da svratimo ovde i ugrejemo se i naravno lepo provedemo.
da li se greješ na ljubav zimi? Grejem se, da, zimi. Objasni. Kako pa, grejem se... Kari, gde ovde? Nema ga. Iza Coca-Cola. Sakrio se. Pa grejem se, ljubav ti greje zimi i tako. Non stop ti greje ljubav. Da, reci mi, to je jeftino u današnje vreme? Nije. Objasni, zašto nije? Pa reci, u meni je jeftino, ali mnogima nije. Izlasci, pokloni. Pa, znaš kako, ja imam devojku i veoma je jeftino. Volimo se, to je to, ali mnogima nije jeftino. Zašto njemu nije jeftino? Pa mnogo ima sponzoruša u gradu i tako. Ok, hvala. Jel dobar odgovor? Prva liga. Pa, super. Svaka čast. E, vidimo se. Ćao. Pa, zavisi. Od čega? Od devojke. Kako bi to devojke trebalo da bude da bi se ti zimi greo na ljubav? Pa, šarmantna, dobra, lepa, pametna. Reci mi, je li to jeftino danas da se čovjek greje na ljubav? A ne, nikako. Objasni. Pa, grad je pun takozvanim sponzorušama, što bi da se danas reklo. Traže pare i tako. Ljubav. Da li se greje na ljubav? Da, zimi. Lijep, najlepši grejanje, još si ne plaća čepe, zamisli kako je dobro. Znači jeftino je. Najjeftinije. Objasni to grejanje malo. Koja je koža na kožu ide bre, najlepše stvari. Lijep, ili ta, jesam u pravu, šta mislite? A? Koža na kožu ide. I roze rokove, ali kaže ne. Ajde, ajde, da li se greješ na ljubav? Zimi. Možda. Kako to? Pa eto tako, možda. Sve zavisi. Od čega? Kakve su gaće? Kakva ljubav, umrzle mi koške, beži. Evo, Jarko je minus 38 milijana. Šta se vi grejete, momci? Grejem se, ja na drva. Kalorex pečku doma naše kvaje. A ti je jeftinije grejati se na ljubav u današnje vreme? Da, je. Gde si ti videla ljubav u današnje vreme? Nema nigde to. Prođe tu negde. Prođe i ode za čas. Za čas ode to. Gde ode? Pa ode tamo, šeta. Okej, okay, šeta, wow. Šeta mnogo. Da li se grejem na ljubav zimi? Da. Ne. Zašto? Pa... Ljubav ne greje. Misliš? Misliš. A na što se ti greješ? Pa na drva. A reci mi, zar ne bi bilo jeftinije da se greješ na ljubav? Ne. Zašto ne pokušaš? Ne može da se greje na ljubav. Zašto to misliš? Ne verujem u to. U mom svetu. U mom svetu. Da ne razglabamo. Da ne razglabamo više, u redu je dobro. Dragi moji, čime se oni greju? Ćao, vidimo se! Get up on it like this. Get up on it. Get up on it like this.